Juče smo na ulicama Beograda videli ono što smo videli. Da li smo svi videli isto ili su nam politička uverenja, možda i nalozi iz inostranstva, zamaglili i iskrivili vid? Ko su takozvani antiglobalisti koji su bili protiv Europrajda, ali, kako kaže moj drug Ostojić, nisu vernici, da juče umjesto na ulici budu u crkvama na verskim službama? Da li iza Europrajda stoji Zelenski, a iza onih koji su bili protiv njih, Putin? To lično. Opet kaže Ostojić. Ne, ili, kaže, lično, to ti govoriš, valjda ti ili govoriš. Možda njihove marionete u Srbiji. Da, aj, sad ti da li iza organizatora Europrajda stoje takozvani antisrpski krugovi pod uticajem zapadnih ambasada? Ili su oni koji su se suprotstavljali Europrajdu u stvari marionete jedne istočne ambasade? O svemu ovome, ali i o drugim temama, razgovaramo sa koordinatorom Europrajda Goranom Miletićem i Milicom Đurđević Stamenkovski, fali mi K, predsjednicom Srpske stranke Zavetnici. A zašto vas dvoje? Poštovanje. Zato što, kao što ste vidjeli iz ove najave, Miloradove i moje, nije ovo samo Europrajd, nego je sve opkoljeno i probušeno politikom. Zato neko ko se bavi politikom u studiju i Miletić, ali da počnemo od vas. Nego da počneš, pošto si zaboravio prvo da predstaviš damu, što je bio red, sad se ispravi, a Goran će se složiti, pa počni sa damom. Izvoli, počni s damom. Ne, izvoli ti. Da li, evo ovako, da li ono što smo juče preživeli može da se kvalifikuje sa dve naše izreke? Tresla se gore, rodio se miš. Tako ili je bolje, kako smo se nadali, dobro smo se udali? Pa ako imate veliki broj povređenih lica, ako imate situaciju da je čitav grad bio pod opsadnim stanjem, da je preko 6000 pripadnika MUP-a juče moralo da čeličnim ogradama praktično izoluje uže jezgro Beograda, onda ne možemo da to karakterišemo niti kao tresla se gore, rodio se miš, a još manje bilo kakvom drugom banalizacijom. Dakle, ono što smo juče imali prilike da vidimo na ulicama Beograda su zaista besprizorne scene. Mislim da onako nešto nije smelo da se dogodi, naročito uzevši u obzir da je Ministarstvo unutrašnjih poslova ranije izdalo zabranu o okupljanju i da je Ministarstvo unutrašnjih poslova upozorilo na bezbednosne rizike. Također imamo odluku Upravnog suda koji je odbacio žalbu organizatora Europrajda. Međutim, očigledno je da je Christopher Hill znao nešto više od nas i da kao američki ambasador je otprilike poručio da je iznad zakona ove zemlje, da je iznad institucija ove zemlje, i sama Ana Brnabić je svojom izjavom, dakle jednim volšebnim preokretom praktično u fotofinišu, najavila da će učesnici Europrajda ipak moći da se prošetaju. To što je ta trasa bila kraća ne znači da se šetnja nije dogodila. Ono na što bih se ja osvrnula jeste da se sve ovo događa pod zaista delikatnim i političkim i geopolitičkim izazovima sa kojima se suočavamo kao društvo, i postaviću pitanje šta bi se dogodilo da smo recimo juče imali upad ROSU jedinica na sever Kosova i Metohije, pokušaj novog pogroma, nove oluje, bilo kakve akcije koja ima za cilj etničko čišćenje srpskog naroda na Kosovo i Metohiji i koja uopšte ugrožava našu bezbednost na južnom vektoru, a mi imamo ovakav jedan policijski čas u Beogradu. Jako mi je žao, izražavam solidarnost i nadam se da će se naši policajci brzo oporaviti. Tužno je kada se poručuje nećemo da nam gine policija i vojska zbog Kosova i Metohije, a onda dozvolimo da se oni nađu ovakvim neprilikama u sred Srbije, u sred Beograda, u sred srpske prestonice. Ne mogu da se ne osvrnem i na zaista pojedince koji su učestvovali u šetnji, koji su juče ponovo koristili priliku na što smo mi upozoravali, tvrdeći da nije po sredi bilo kakva promocija nečijih ličnih prava, nego da je provokacija koja se juče još jednom potvrdila. Imali smo lice sa Isusovim trnovim vencem na glavi, što nas kao pravoslavne vernike, kao hrišćane, duboko uznemiruje i vređa.
leđa, dakle skrnavljanje naših verskih simbola bez ikakve potrebe. On je praktično bio zvezda jučerašnjeg događaja. Imali smo lice koje je skidalo pantalone ispred crkve Svetog Marka, okretalo nam zadnjicu. Imali smo lice koje je to činilo pred spomenikom Milice Rakić, koja je stradala tokom NATO agresije. Evo, ja zaista molim, ako je ovo ponos, prikažite onda, ako je to evropska tekovina, ako su to civilizacijske vrednosti. Da, ali na ovom snimku on je čak pristojan kako se inače ponašao. Dakle, lice, ja sam pogrešila, nije skidao pantalone, nego je zadigao suknju i pokazao nam šta oni zapravo misle o nama. Ovo, što se mene tiče, nisu evropske vrednosti, ovo nisu civilizacijske tekovine, a još manja odbrana bilo čijih prava. Da li ste zadovoljni? Kako je sve proteklo? Pa dobro, ima tu sad nekoliko stvari s kojima sam zadovoljan. Dakle, zadovoljan sam što je bilo 10.000 ljudi, zadovoljan sam što se ipak sve desilo, cela Europride, onako kako smo planirali, o čemu sam nagovorio i ovde i na drugim medijima. Ljudi su imali tu skepsu, dakle, da li će uprkos zabrani, da li će ovako ili onako. Dakle, to je naprosto desilo se, cela Europride je urađeno onako kako smo planirali. Ono što se nije desilo šetnje kako je planirano od početka, nije bilo nikakav megdan, nije bilo malo duža šetnja i tako dalje. Dakle, to su neke stvari, neke kompromisi koji su postignuti, ali generalno jesmo zadovoljni svi, zato što šetnje jeste bilo, mi smo i taj element kog su se svi, kako kažem, neko su uhvatili za to, kao ajde ta šetnja, to se juče desilo. Nije to bilo baš kako smo mi želeli, ali to je tu. Moram da se osvrnem na ove detalje koje su, imam gomila netačnih stvari, sad dok se svetim svega da demantujem, prvo nije 6.000, nego 5.200, to je premijerka izašla sa zvaničnom cifrom, da, ovo što ste pomenuli i što se videlo da je neko neprikladno ili prikladno, rezultat je toga upravo zabrane koja se desila, jer kada nemate zabrane u ulazne punktove, je naši volonteri zajedno sa obezbeđenjem mogu kontrolišu kako ko izgleda i tako dalje. To smo pričali prošli put ovde u emisiji i ja znam su se i drugi koji su učestvovali uvek slagali, ne znam, Glišić, pa znam da će kontrolisati. Mi nismo prekidali Milicu, nemoj da ga prekidaš. Mi nismo mogli ovaj put da kontrolišemo. Nemoj da ga prekidaš. Da, zbog zabrane nismo mogli da kontrolišemo. Dalje, premijerka nije ništa rekla. Premijerka nije u fotofinišu dozvolila. Dakle, mi smo podneli i nije bilo ništa nedozvoljeno i drugačije. Dakle, mi smo koristili pravni put kao građane ove zemlje. Koristili smo apsolutno sva pravna sredstva. Znači, jedna zabrana, žalili se policiji, odbijeno. Žalili se upravnom sudu, odbijeno. Onda posle toga podneli novu zahtev sa skraćenom rutom, to u petak ujutru. To smo dobili juče. Juče su me jurili po gradu da mi daju to. Dakle, i to je odbijeno. Podeli smo Ustavnom sudu, Ustavni sud ne može raditi subotom, mislim što. I šta ćete onda? Onda pokušate da nađete pravni put. Šta smo uradili? Mi smo podneli dopunu koncerta koji je već bio prijavljen, na vreme, sve u redu, dopunu da ćemo se okupiti ispred Ustavnog suda i da ćemo se kretati posle tog okupljanja ispred Ustavnog suda, kretat ćemo se rutom Kralja Aleksandra, Tašmajdanski, Beogradski i tako dalje. To je prijavljeno policiji. Da ne bi bilo manipulacije i da ne bi rekli da je to, ne znam, premijerka ili je rekao ovaj ili je rekao Hill, mi smo tražili od MUP-a. Ja sam lično tražio od MUP-a da dobijemo papir. Dakle, papir na kome sve to jasno piše. Mi smo dobili od MUP-a da se MUP slaže sa onim što smo mi podneli. Znači, to je eksplicitno, pročitam ceo dokument, taj dokument je sa zaglavljen, potpisom, pečatom i svim ostalim. Dakle, MUP se složio sa tim. To što je sad ministar kaže da su se oni sprovodili, koristi pravnu akrobatiku i tako dalje, ja ne znam. Dalje, pominjete povređene policajce. Ja ne pominjem povređenog ovog ili onog. Ja pominjem svako ljudsko biće koje je povređeno zahteva našu empatiju. Vi se ograničavate samo na policajce, što je jako tužno. Znate šta? Mi ovdje promovišemo Otvoreni Balkan i želimo da svi budu u Otvorenom Balkanu, to je i država stoji iza toga. Sinoć je napadao cela grupa Albanaca iz Tirane, koji su se vraćali sa koncerta, ne sa šetnje, sa koncerta su se vraćali u hotel koji je bio vrlo blizu. Napali ih je grupa od osmorici, jedan je baš ozbiljno povređen, napadnuto je da neko iz Nemačke i tako dalje. To su incidenti za koje mi nemamo odgovornost, nemaju veze sa šetnjom. To je posle koncerta, neko ide u ulicama Beograda, Beograd je kao slobodan, sve je fino i tako dalje. Da li je ministar otišao možda da posjeti? Da li ste vi iskazali empatiju prema tim ljudima koji su povređeni? Niste. Vi ste se uradili ono što je popularno, da kažete samo naši policajci i tako dalje. Ja iskazujem empatiju sa svima. Od policajaca koji su radili svoj posao odlično, do ljudi koji su gosti
gosti ili nisu gosti, koji su bili turisti. Imate, evo, javili su jutros turisti koji su povređeni, maltretirali su kog spomenika i tako dalje. Nekog su manje, samo su mu ovaj ranac oštetili, nekog su stvarno udarili, ovaj dečko iz Albanije je stvarno pretučen, dakle, baš dobro pretučen i tako dalje. Dakle, postalo je mnogo, mnogo problema. Policija je sama odlučila koliko policajaca ide, nisu bile nikakve čelične ograde, bile su one zapreke koje svake godine imaju. Dakle, nije u redu da sada kad se sve završilo, zastrašujete iznova građana. Dakle, bilo je kako je bilo, policija odlučuje koliko treba tih pripadnika. I nadalje, ono što je najvažnije da zaključim, dakle, nasilje ne činimo mi, koji smo mirno se okupili i mirno otišli na Tašmajdan. Dakle, mi smo bili potpuno mirni, to se videlo svuda na teru. Neki drugi ljudi čine nasilje. Treba da kažete, ako ste sa druge strane, ja razumem, vi se ne slažete s Juro Prajdom, to je u redu, to je politički stav, to je sve u redu. Ali morate reći ko vrši nasilje i da su ti ljudi problem, a ne ja. Zašto bih ja bio problem? Ja ne vršim nasilje, ne radim ništa. Ja sam čak iz ono što ste rekli da je provokativno rekao da to ne bi bilo moguće, da je skup bio dozvoljen, da smo mi mogli da imamo ono, kako se zove, trijaža na ulazu u skup. O tome smo stalno govorili. Da li vi zaista mislite da ste danas u boljoj poziciji nego juče? Da li vi zaista mislite da je ovakva manifestacija bilo šta dobro donela LGBT populaciju u Srbiji? Mislim. Da li zaista ne vidite ovaj stepen provokacije, vulgarizma, da li zaista ne vidite koliko je ovo jedan šund, prostakluk i primitivizam? I koliko u negativnom svetlu predstavlja LGBT populaciju? Ja zaista ne mogu da shvatim da je to sve što vi imate da ponudite. Zbog čega niste različitim kulturnim sadržajima, primerenim sadržajima, pokušali da se predstavite u drugačijem svetlu? Ja znam da je vama potrebno ovo, da biste opravdali novac koji pristiže na vladinom sektoru. Ja znam da je vama potrebno da govorite da u Srbiji postoji nasilje na LGBT populaciju. Jel nema? U Srbiji, kao i u svakoj drugoj zemlji, postoji nasilje različitog karaktera. I svi mi oko toga treba da budemo saglasni i da to osudimo. I tu nema nikakvog spora. I to za mene nije tema. Ali bih isto tako volela da porazmislimo na koji smo način juče ugrozili bezbednost i izložili eventualnom nasilju i taj naš narod na Kosovu i Metohiji. Ili je poruka za Srbe na Kosovu i Metohiji da treba možda da naprave gej paradu da bi ih država zaštitila. Pošto svakog dana, ali doslovno svakog dana, od Štrpca do Mitrovice, se dešava da neko bude napadnut, izboden, da bude uzurpirana njegova imovina ili da na bilo koji drugi način bude ugrožena njegova prava. Ja sam podsjetila i da je prema podacima OEPS-a srpska etnička grupa na Kosovu i Metohiji najugroženija na čitavom svetu. To su podaci OEPS-a. Što se tiče ovoga što ste naveli da je šetnja bila mirna, ja zaista ovde navodim konkretne primere koji nas i tekako vređaju. Dakle, rugaju se svemu onome što je za nas sveto. Spomenik Milice Rakić, crkva Svetog Marka koja je beogradska Gračanica i naravno ono što jeste u biti svakog hrišćanina, a to je poštovanje prema Isusu Hristu. Znači, nema potrebe da mi to obrazlažete time da vi niste mogli da reagujete, jer su ova lica koje navodite, inače gospodin koji je zadigao suknju ili haljinu i koji je napisao da smo mi svi fašisti jer on ne može da nosi štikle zbog nas, inače nisam primetila da to ne čini, je upravo jedan od Albanaca sa Kosova i Metohije, jer je juče na albanskom jeziku skandirao Kosovo, Kosovo, Kosovo Republika. Dakle, u sred Beograda, zašto tako? Šta postižete time? Dajte da sednemo, da pokušamo u drugačijem tonu da razgovaramo. U ostalom, ja danas uopšte neću sa vama da vodim polemiku. Ja ovde postavljam pitanje gde su institucije Republike Srbije i kako je moguće da je zabranjena litija, da je zabranjeno kretanje onih ljudi koji su isticali stavove većinske Srbije. Pritom, ne mislim da zbog toga ne treba štititi manjinske stavove. Ali se postavlja pitanje kako je litija zabranjena, a nije zabranjen Euro Pride, odnosno ona šetnja koja je zaista bila sve osim šetnje. Koja je bila nešto što ja nisam videla nigde u svetu. Bez čak elemenata i karnevala koji možemo da svedemo pod neku turističku atrakciju. Dakle, zaista ispod svakog nivoa, ispod svakog dostojanstva je ono što smo juče imali prilike. Evo, pogledajte, osoba koja nosi ikonu u rukama suočava se sa provokacijom dve osobe koje pokušavaju sa ovim zastavicama da je udaraju u lice. Čemu to vodi? Da se vi drugačije ponašate, verovatno ne bi bilo potrebe ni da bilo ko reaguje. Ali ja sam hoću da postavim pitanje. Da li smo mi suverena zemlja?
ako američki ambasador ili bilo koji drugi ambasador treba da najavljuje da li će se nešto održati ili se neće održati. Dakle, postavlja se pitanje ovdje srpskih institucija. One su juče poražene. Hili je još pre nekoliko dana rekao šetnje će biti. Šta to Hil zna što mi ne znamo? Prvi je on rekao da će biti. Ali očigledno da je osokoljen stavom američkom ambasadoru. Ministar unutrašnjih poslova rekao da je šetnja zabranjena. Dakle, mi smo se okupili, ja sam čitao vest, on je rekao da je zabranjena. Dakle, ne možete reći da neko rekao da će biti. Dakle, svi su govorili da je zabranjena. Osim američkog ambasadora. Koji se pokazao da se pita u Srbiji. On je citirao Miletića. Miletić je davno rekao šeta ćemo živjeti. Moras, nemojte da manipulirate. Sve što izgovarate nije tako. Znači, skrivljujete činjenice. Samo jedan rečan. Da li se niste odredili prema nasilju? Da li se niste odredili prema nasilju? Čekajte, da li ste se vi ikada odredili prema činjenici da je recimo 250.000 ljudi proteno za 20 godina na Kosovo i Metohiji i vi ste te ljude juče izložili opasnosti jer smatrate da je mnogo važnije da vi zadižete suknju u Beogradu nego da se taj narod čuva. Izvinite, potpuno irelevantno da li je bilo 6.000 policajaca ili 5.200. Kakav je to argument? Zamislite, molim vas, nije 6, nego je 5.200. Ne razumim kako to sad veze ima sa Kosovom. Pa ima veze zato što su dolazili policajci iz Vranja, iz Niša, iz Kuršumlije, iz Kraljeva, iz Kragujevca. 6.000 policajca trebalo da upadne na Kosovo po vama. Ne, nego da bude tu da povede računa u slučaju šta bi se desilo da Albin Kurti juče u svom bunilu recimo rešio da izvede takvu operaciju. A cijela policija suknju ispred crkve Svetog Marka. Vi ste morali da mu priđete i da ga udaljite sa događaja, jer to je vaš obraz. Ono što je on nama pokazao juče gospodine Miletiću, kada je zadigao suknju, to što je nama pokazao, to je vaš obraz. I vi ste morali da povedete računa da se tako nešto ne desi. A ne da se fotografišete sa njim kao sa maskotom samog Evroprajda. Mi se molim da ste mi te lažete. Kao i sa onim koji je nosio Isusov venac. Sramno je ovo što radite. Ako je ovo, ako su ovo evropske vrednosti. Govorite smo mi prošli pored crkve Svetog Marka, to nije bila naša ideja. Pa mi nismo mogli da uđemo juče u crkvu. Znate, gospodine Ostojiću, postavili ste pitanje gde je narod u crkvom. Pa nismo mogli da uđemo u crkve juče. Ne, najavljeni su molebani i ljudi... Antiglobalisti, a vernici, rekli su juče u našem programu da će oni biti u crkvi. Antiglobalisti i vernici. Ali bilo sprečeno uopšte ljudima da se kreću. A oni antiglobalisti... Mi smo ispoštovali odluku MUP-a, oni nisu ispoštovali. Odnosno, MUP je bio selektivan. Antiglobalisti, nevernici i ateisti, oni su napadali policiju. Da li su oni koji su napadali policiju, u stvari, hteli da dođu do vas, ili su raščišćavali neke stvari sa utakmica sa policijom? Pa ranije iskustvo iz 2010. u stvari je pokazalo nama da su oni stvarno htjeli samo policiju da napadu. To je bilo vrlo paradoksalno tada kada su oni prolazili, mi smo prolazili jedni pored drugih i ništa nije bilo. Ja sam učin, idući od Taša prošao pored crkve Svetog Marka, idući na skup, vidio sam ljude koji su unutra u crkvi, tu nije bilo nikakvih ni vikanja, ni bilo šta, normalno sam prošao, policija je bio tu pored, ovaj nije bio ni postavljen, dakle, apsolutno je sve okej, ali očigledno valjda u nekom trenutku tu krene, pretpostavljam prema policiji, neki ljudi bi želeli da napadnu učesnike, to se pokazalo posle šetnje, kada su ljudi krenuli kući, to je ono što je strašno, što se tiče same kolone i šetnje, kada smo imali, tu nije bilo nikakvih incidenata. Bilo je jedan kod, dakle, nekog ko su tu zaletali, policija reagovala. Zašto policija može, kada postoji politička volja, oni to mogu da urade. Tako da, ja ne znam da li je, dakle, šta je u glavama onih koji žele da napadnu, ali to nasilje u društvu mi je potpuno neshvatljivo. Dakle, da vi, zato što se ne slažete sa nečim i zato što zastupate stavove, kao što Milica zastupa, dakle, to potpuno odlučujete da nekog udarite, da nekog fizički eliminišete, da mu pretite i tako dalje. Meni je to potpuno neprihvatljivo. Dakle, to ne mogu da shvatim da neko i dalje u 21. veku u Srbiji ima takve ideje, da je nasilje prihvatljivo i to je nešto što nadam se da narednih godina više neće biti slučaj. Cela ta ideja da neki ljudi koriste nasilje je u stvari produkt onoga što smo imali proteklih nedelja, gde je to stvarno pumpano u javnom mnjenju da je to neka kataklizma će nastati. Evo sad smo nedelja posle, znači 18. je stigao, ja ne vidim da se nikakva kataklizma desila u Beogradu, da je nešto drugačije
drugačije, nedelja je, mislim, sve isto kao i uvek, dakle, nema nikakve razlike, ali se stvorila ta ideja da će se sad, ne znam šta desiti, i sad od jedne takve osobe koja je bila, se pravi ono što se pričalo ranije, a to je da će biti kao neki goli ljudi, neadekvatno obučeni i tako dalje. Dakle, to je sve zastrašivanje ljudi i treba da se učini, dakle, da se ljudima gadi sve to, a u stvari je to bio jedan miran skup, to su došli su ne samo naši gosti, bilo je dosta ljudi iz Srbije. Ko je bio još od stranaca? Bili su svi oni koji su bili cele sedmice ovde. Helena Dali, evropski komesar za jednakost, bilo je 15 evroparlamentaraca, bilo je dosta poslanika nacionalnih parlamenta, dakle od Islanda do, ne znam, do, mislim, Bugarske i Makedonije, bili su iz nacionalnih parlamenta, bila je komesarka za ljudska prava Saveta Evrope, Dunja Mijatović, ona je bila do juče ujutru, mislim, bilo je baš puno ljudi. A kad je Bilčik došao? Bilčik je došao u petak uveče, dakle, on je došao da bude tu, da bude sa nama, preliminarno nije bio taj plan, međutim, kada se sve zakomplikovalo, on je dobio mandat od predsednice Evropskog parlamenta da u ime celog Evropskog parlamenta, znači 720 poslanika, da dođe i da nam se obrati, zato što je, ako se sećate, verovatno i bilo kod vas na vestima, bio ogroman aplauz za organizatore u Evropskom parlamentu, budući da je to insistiranje na slobodi okupljanja nešto što je univerzalno. Dakle, to važi za svaku zemlju. Da li je to Švedska, Norveška ili je to Grčka i Srbija, sloboda okupljanja je garantovana. Dakle, to nije nikakav pritisak. Ma nije garantovana. Pa kako to možete da kažete? Sloboda okupljanja je garantovana. Policija ima pravo... To piše u Ustavu Srbije. Čekajte, ljudsko pravo, sloboda okupljanja. Molim vas, prvo. Znači, svaka sloboda ima svoje ograničenja. Onoga trenutka kada vi smatrate da je iskazivanje vaše slobode ugrožavanje moje... Kako je ugrožio vašu slobodu? Samim tim... Kako sam juče ugrožio vašu slobodu? Čekajte, ugrozio... Pa meni je bilo sprečeno kretanje. Ja recimo nisam mogla... Zbog čega je bilo sprečeno vaše kretanje? Čekajte, pa ne samo moje, nego velike većine građana koja se juče u bilo kom trenutku uputila ka... Pa evo, ja vas pitam. Zašto ste ograničeni? Evo, ja sam recimo da odem na svoje radno mesto želela u Narodnu skupštinu. Vaša sloboda kretanja je bila... Čekajte, molim. Ne piše u rešenju zabrani to. Piše da je bezbednosni rizik. Ali to pokazuje da nije neograničen. Neko preti nasilju, a policija kaže ne možemo da se tome suprotstavimo. U redu, ali ovako. Procena policije je bila da je ovaj skup visokog rizika, bezbednosti. Zbog čega? Zbog sadržaja koji se svaki put plasiraju na ovaj način. Zbog činjenice da se ove šetnje uvek koriste, da se promoviše određena ideologija. Ne prava. Visokog rizika je zbog kontraprotesta. Nađite mi, imate izvešte bije da li protestujemo. Znate što se dogodilo? Čekajte. Meni je Facebook blokirao nalog zbog ove fotografije i ocenio je kao neprikladan sadržaj. Centrala, molim vas, centrala Facebooka se nalazi u Zagrebu. Oni smatraju da je ovo neprikladno. Centrala Facebooka za Balkan se nalazi u Zagrebu. Dakle, nije ovde našla se neka Milica Zavetnica u Facebook administraciji. Ne. Pogledajte, zbog ove fotografije, da li je ovo, ja molim kameru da zoomira, da li je ovo evropska vrednost, da li je ovo civilizacijska tekovina, da li je ovo promocija bilo čijih prava? Nije policija zbog toga zabranila. Čekajte, molim vas. Ne piše u rešenju zato što... Ja ne ulazim u to zašto je zabranila. Policija zna zašto je zabranila. Idemo dalje. Da li je ovo... Kako to veze ima sa zabranom? Kome da podnosim krivičnu prijavu? Pa vi ste iznad zakona. Pa to se juče dokazalo. Šta će Hristo Venac na ovoj spodobi? Šta će? Pritom ovo su lica. Gospodine Miletiću, vi juče niste imali 30 ljudi iz Srbije. Sve su stranci došli isključivo iz belog sveta. Da ostavit ću vam listo 1000 ljudi iz Srbije. Pa nemojte vi meni da dostavljate, uopšte ja sam videla apsolutno ceo skup. Da, inače, vrlo sam konfliktna. Mi smo juče imali prilike da vidimo da su na tom skupu većinski učesnici bili iz drugih zemalja. Znači, zbog čega smo mi juče izložili čitav grad jednoj torturi? 2 meseca se samo priča o Evroprajdu. Pa sam ja kriv za to. Pa čekajte, kandidujete tu temu kao jedinu. Vi pokazujete izvesnu dozu egoizma. Vi ste juče želeli po svaku cenu to da organizujete. Ne biste imali šta da pričate da nije Evroprajde i Prajdova. Pa ja se uopšte nisam oglašao. Pa ne, pa verujte da ne. Pa ne, nego me zato mediji zovu.
Evo, na primjer, moj stari prijatelj i saborac iz različitih dela, gospodin Ostojić me prvi put pozvao sad u emisiju, ako već dugo vodi vrlo uspešno ovaj jutarnji program. Meni je drago da dobijete više prostora samo zbog Prajda, ali nemojte, držite se makar neka crvena linija. Ne treba mi prostor, ne dobijam ja prostor zbog Prajda. Ja dobijam prostor da odbranim ono što misli većinska Srbija. Nismo mi nikakvi ekstremi, kako tvrdi gospodin Vladimir Đukanović iz Srpske napredne stranke. To što vi pričate nije većinska Srbija. Ma nije tačno, pa 90% pa nemate nikakvo uporište u javnosti. To nije, nije tako. Istraživanja pokazuju suprotno. Da li su ekstremisti oni koji prete nasiljem? Ljude ne zanima Europride. Ekstremisti su i oni koji zadižu suknju ispred crkve. Ekstremisti su i oni koji ne mogu svoj stav da iskažu verbalno. Naravno da jesu. Ali ja ovdje ne govorim o radikalnim grupama. Milica, osudite nasilje. Osudite nasilje nad LGBT zajednicom. Kažite da svako ko udari ili ko priprema nasilje prema LGBT zajednicama jeste nekipatri. Ja sam u Narodnoj skupštini Republike Srbije položila zakletvu da ću se boriti za ljudska prava. Dobro. Ja sam dala reč za to. Ja sam za to dala reč. I dalje vas neću. To piše i u Ustavu. To piše u Ustavu. Ja sam se zaklela u Domu Narodne skupštine da ću to raditi. Ja vam tvrdim da ću to doslovno i dosledno činiti. Ali ovde ne prepoznajem bilo šta što ima veze sa zaštitom ljudskih prava. O tome se ovde radi. Ništa niste postigli u čerašnjoj manifestaciji. Ljudi su napadnuti posle manifestacije. Pripadnici LGBT zajednice. Pa čekajte, oni koji su vikali Kosovo Republika u Beogradu. Vi to ne osuđujete. Jel su to ti? Pa ovaj je upravo taj, između ostalog, jedan od njih je ovaj čiji sam fotografiju pokazala. Ne, govorim da je došao sa Kosmeta. Upravo taj. Hajde da mi napravimo Prištini ovako nešto. Hajde probajte vi da idete na Prajdu Prištinu i da vičete Kosovo je Srbija. Hajde probajte to. Čekajte, pa ja osuđujem, ja vama govorim. Ja osuđujem svako nasilje, apsolutno, ali je nasilje i ceo Pride. Ceo Pride je nasilje. Ceo Pride je nasilje, kolektivno nasilje. Nad čitavim društvom ste juče izvršili akt nasilja, jer vi ne poštujete odluku Upravnog suda. Jer vi pokušavate da lobujete institucije, da preskočite zakone. Izvinite, molim vas, kažete vi meni, koji je akt nasilja učinjen na tri litije koje su bile održane u Beogradu? Papirić jedan na ulici nije bio. Koju ste poruku čuli? Dobili smo akt MUP-a, sad treba ja da vadim akt MUP-a da vam nekako misli. Ne, pustite akt. Taj akt je upravo posljedica politike zvaničnih vlasti, koja je juče odigrala dupli pas. Jer Aleksandar Vučić jako dobro zna da zbog političkog marketinga i njegove namere da održi birače, on je rekao, neka me zove Biden, neka me zove Putin, neće biti parade. Biden nije imao potrebe da zove. I Zelenskog je pomenuo. Neka me zove ovaj, neka me zove onaj. Biden, što bi čovjek zvao, nije ni zvao, dovoljno je bilo Hill da se oglasi, da se vama sve dozvoli. A da vas zvao Putin, vi sigurno ne biste kritikovali Pride. Pa Putin ne bi zvao i u ostalom, ovo što ste rekli, gospodine Ostojiću, lažna simetrija, da li su Rusi sa jedne strane, a Zapad sa druge. Da li je iko čuo da se oglasio? Bilo je vaši kolege koji se bave politikom, koji kažu da će tu da bude ukrajinska zastava, pa da je to nešto skandalozno. Ja smatram da ne treba da bude zastava bilo čije države. Šalimo, ja i Milorad Dunajevi. Ali ako su gosti iz Ukrajine na bilo kojoj manifestaciji, nemamo problem da se ni to desi. Ali govorim samo jedan moment ovde. Da li ste vi čuli da se oglasio ruski ambasador povodom celog ovog dešavanja mesecima unazad? Da li se oglasio ambasador Narodne Republike Kine? Na litijama je bila Putinova ogromna fotografija. Ma može da bude bilo čija na svijetu, ali se ruska ambasada nije oglasila. Ko vam je kriv što i vi ne nosite Putinove slike? Nosite vi, pa imate pravo da nosite. Vajda ima Geva koja je Putina. Tonija Blera. Imate pravo da nosite koga od kođete. U ostalom, ja mislim da treba da nosite i Vučićevu i Brnabićkinu sliku. Da li u tom rešenju MUP-a, o zabrani, piše kakva je to pretnja koja... Pa to je tek još gora. Pa bezbednost i bezbednost. 2013. je pisalo kako MUP ima saznanje da će huligani da nose tegle pune pčela i da bacaju. A to je iz 2009. to. Iz 2009. Iz 2009. Jel nešto slično tu piše? Na kraju, Zoran, je to stalno ponavljaju. Na kraju, peke pčele, bre. To je pisalo u rešenju MUP-a o zabrani. Sad će pčele da ugroze Europride. Pisalo u rešenju MUP-a o zabrani. Je od 2009. Nije pisao, to je bio neki asesment koji su oni radili. Ali kad pogledamo da su na dva... To je objavljeno javno. Citiram Anu Brnabić, premijerku. Na dva mesta su se desili incidenti, jel tako, kod Karađorđevog parka i... Između ostalog, napadnut je naš novinar, to treba da znate. I naš novinar, eto...
da li su to bile kredibilne bezbednostne pretnje za izdavanje za njih 70-80 sa kapuljačama koji su... Pa meni ne deluje da je to bila bezbednostna pretnja, ako je to nešto sa svim policija može da izađe na kraj. Problem je što policija, ono koliko ja znam, nije mogla da zna da li je to samo to, 70-80, ili je ima ne, ili će biti nešto više. Dakle, ono što sam ja pričao sa policajcima, da su oni bili potpuno, kad je sve počelo, da su oni bili prezadovoljni. Dakle, to je nešto s čim oni mogu da izađu na kraju vrlo lako. Ali evo ga ovaj napad na novinara. Oni su prezadovoljni jer im kolega leže u bolnici. Dakle, šta ovo Milice znači? Verbalni, verbalni. Čovek radi svoj posao, a on valjda, otpuznam. Ali, gospodine Ostoviću, ovo nije pitanje koje treba uputiti na moju adresu. Znate zašto? Evo, ja ću reći nešto. Ja da sam želela da skupljam političke poene na ovoj temi, ja bih juče bila zajedno sa ovim ljudima koji su demonstrirali. I junačila se tamo, pozivala na proboj Korduna. Sa kojim ljudima? Kordona. Kordona. A ne bi se smeli zbog zakletve. Čekajte, molim vas. Da sam želala političke poene, imam poslanički imunitet i ne bih mogla da budem uhapšena. Da sam želala zloupotrebu. Ali pošto nisam i pošto držim do toga šta je odluka Upravnog suda, pošto držim do toga šta je odluka Ministarstva unutrašnjih poslova, slagala se ili ne slagala sa personalnim rešenjima koje se nalaze na čelu naših institucija, ja institucije ove zemlje poštujem. Kao državotvorna stranka uvek smo se trudili da delujemo legalno i legitimno. Da sam htela da probijam policijske barikade, da bih zaradila neki jeftini politički poen, bila bih juče tamo. Mi nismo pozvali juče na okupljanje. I svaki ovaj gest na pojedinačnom nivou bilo kakvog izazivanja nereda nije naša odgovornost. Mi jesmo bili na skupovima, ali onima koji su bili mirni i dostojanstveni. Litije i organizatori Litija su se juče poneli savjesno i odgovorno, jer su Litije otkazali. Ali zamislite situaciju u kojoj mi otkazujemo moleban da bismo ispoštovali ono što je slovo institucije, a imamo situaciju da neko 2 sata pred početak šetnje izađe i kaže šetnja će se održati. Postavljate li samo pitanje? Milice, ovo se zna da će se desiti već 3 godine. Što je neko zakazivao molebanu istog dana? Istog dana. Izvinite, mi nismo dužni da se sklanjamo iz svojih crkava zato što neko želi. Ali neko je namerno hteo da zakaže za isti dan. Ajde da ne mogu, ne odem ni u Vidikovac u crkvu zato što je Evropraj. Ajde da ni na Vidikovcu ne možemo da se pojavimo. Izvinite, molim vas, crkve su bile juče blokirane policijskim snagama. Jesmo mi krivi za to? Od ovih koji su po belome svetu isto ovo i mnogo gore radili prilikom različitih Evroprajdova. Ovo isto. Ispred svetinja. Zato što je praksa pokazala. Pa jedna od vaših, čekajte, molim vas, pa vi ste propaganda. Ne propaganda, bio program. Samo na jednu vez da pročitate. Koji ne znate? Vi jeste imali vernika među vama koji ste li u crkvu onako obučeni? Ne, niko ne. Molim vas, imamo samo da prokomentarišemo vest ovu. Predsjednik Srpskog pokreta Dveri Boško Obradović izjavio je danas da je premijerka Ana Brnabić počinila krivično delo, da bi je trebalo uhapsiti. Znači, Dveri hoće da podnesu krivičnu prijavu. Neka podnesu. I? Kako neka podnesu? Neka podnesu. Svako, ja mogu sad da podnesi krivičnu prijavu. Ti možeš da ga sprečeš da podnese. Ali ja podnesi krivičnu prijavu i točno. Pa šta? Nego, evo, samo da kažemo... Treba da vidimo šta piše u tome. Šta misliš, Milice, da piše u tome? Ne, ne, zato što kaže, znam da su pripadnici Europrajda, uoči Prajda, na vrlo, rekao bih, neprijatan način vređali premijerku ove zemlje. Tvrdnjom da je izdala i tako dalje. To je bilo, ima snimaka i na društvenim mrežama. Tako jedva je obezbeđenje sprovelo. To je bio jedan deo sprovelo. Njoj je trebalo obezbeđenje od vas. Tako je. Znači, ko priča ovde o nasilju? Ona je povela, tako je. Obezbeđenje je bilo potpuno regularno. Nije bilo ni manje ni veće. Čekajte, pa molim vas, iskreno da vam kažem, ona je bila evakuacija. Pozovite me sledeći put, vrlo rado.
Ona ima po defaultu obezbeđenje. Ali jako je strašno. Ali ona je bila njena evakuacija. Novi, kako kažem, krug homofobije, kada se sve sad svaljuje to što radi gospodin Obradović i gospodin Milica to radi, oni sve svaljuju na premijerku. Zato što, samo zato što pripada LGBT zajednici. Nikog drugog vlasti tome. Hoćete da vam kažem svoje mišljenje o političkoj odgovornosti? Nikoga, samo premijerku pomijete. Hoćete da vam kažem svoje mišljenje o političkoj odgovornosti za ono što se juče dogodilo? Ne postoji mogućnost da se Aleksandar Vučić sakrije iza Ane Brnabić. To je moje mišljenje i to je stav naše organizacije. Na njemu je najveća odgovornost. Jer je zbog političkog marketinga davao olako izjave da može da ga zove bilo koji svetski državnik, da se šetnje neće odigrati. 7 dana ranije je predstavio ljude koji učestvuju u litijama za ekstremiste i za nasilnike. A 20 dana kasnije i njegov otac se našao među istim tim ljudima. Pa se postavlja pitanje da li je takva uvreda bila i na račun njegovog oca. Ja ne želim uopšte da ulazim u individualne odluke bilo kojih članova porodice, bilo kog političkog subjekta, ali ovde govorim koliko se paušalno vređaju ljudi koji su samo branili svoje vrednosti. Premijerka Brnabić je i našu stranku okarakterisala kao plitku, kao neozbiljnu, kao stranku koja širi nasilje i tako dalje. Ja uopšte ne želim da sa njom debatujem. Što se mene tiče, svima u Srbiji je jasno da je ona ikebana, da je ona marioneta, da ona ne donosi odluke. Ne. Ja govorim u političkom smislu. Ja ne. Ali je vrlo indikativno. Ja, na primjer, zamislite da bih ja sad izgovorio nešto tako vama. Ma slobodno. Pa vi ste mene optužili da ja širim nasilje. Nikada ne bih to izgovorio. Čekajte samo da postavim pitanje. Kako je Ana Brnabić juče, znači njena partnerka se našla juče s vama u šetnji, je li tako? Na skupu koju je zabranila... Nije zabranjeno, ono što smo mi učili nije bilo zabranjeno. To kretanje od Ustavnog suda do Pašvaljana nije bilo zabranjeno. Ja ovdje hoću da kažem da se znalo, sve vreme se znalo da će se ovo desiti juče. Ceo igrokaz i cijela predstava je pripremljena da se litije ne bi odigrale. Sve oko toga išlo i u tom pravcu. Ok, imate li neki dokaz? Ja nemam takve podatke. Pa imam zdrav razum. Ne može da nam prođe ta igra. Ne može da nam prođe igra u kojoj nam američki ambasador najavljuje šta ćemo sutra doručkovati. Naprosto to onda nije država. Onda mi treba ozbiljno da se zapitamo. Izvinite, ja i da se slažem sa jučerašnjim skupom, smatrala bih da ne treba strani ambasador da mi ga odobrava. Litije za ljude koji ne znam, koji nemaju ovoj. Jeste održali litiju za to? Gospodine Miletiću, svakog jutra. Govorite o Kosovu, jeste održali za taj tamo neku litiju? Ne, nego ste samo održavali litije protiv ovoj. Za Kosovo i Metohiju. Svakog jutra u crkvi je liturgija. Za Kosovo i Metohiju konkretno održano na stotine molebana. I svaka molitva se završava time molimo se za našu braću na Kosovo i Metohiji. I gospodine Miletiću... Za sljedeći put malo Putinovih slika i sve će da bude bolje. Ja mislim da je bolje... Nije ti dobar predlog, ne slaže se s tom. A što? Ali moramo da završavamo. Moramo da završavamo. U svakom slučaju poruka o zabrani nije bila... Poruka je da je ono poraz institucija i da se pokazalo da su određene grupe i određeni lobiji iznad zakona Republike Srbije i poruka je da ako juče nisu mogli da odgovore na ovaj izazov, na reakciju američkog ambasadora, kako će država da odgovori na mnogo ozbiljnije spoljno-političke izazove? Zahvaljujemo se na gostovanju. Hvala vama.